Alo, Igac ovdje, kako ste mi danas, šta se radi? To jest nije danas, večeras je, napolje je već mrkli mrak. Šta sam htio? Da pokušamo, pošto tu kažu malo da ličim na Bubu Korelija, da pokušamo nekog zeba da sam ja Buba Koreli. Kako bi se namjestio, ne znam, ali stvarno malo ličimo. Probat ćemo, ajde, start na Bosnu, tu, hvala Bogu, će najviše. Stambola, nemoj prešaltat Bubu Korelija. Ajoj, buraz, otko ti? Od 1 do 10, koliko liči? De ponovi, nisam čuo. Od 1 do 10, koliko liči? Buraz, ličiš znači 9. Pošto će ovaj video na YouTube, jel se slažeš sa tim? Ma slažem, buraz, ako je od tebe, sve se slažem. Dobro onda. Aj ti si prvi što sam ga uvatio da se trznuo. Tu, brata, vjeruj, malo prije sam naletio, ja gledam, jel on jebut. Pa to ti kažem. Kako više liči, ovako ili odavdje? Tuda, drugi put, to drugo. Ovo? Tuda. Dobro. Isti, brate, isti. Ode dalje da vidim šta će se desiti. Pozdrav za fanove, buraz. Aj vidimo. A ko to ne htio pričat s Bubom Korelijem, a? Vidi da Buba, Česte baraja. Glupa jen. Buba Koreli, često pa ti. Kakav crni Buba Koreli. Od 1 do 10, koliko liči, ajde? 8,5. 8. Pozdrav iz Imperije. Ja evo čovjeka znam još čini. Buba Koreli, evo. Ja tu. Šta ti ne bi da pričaš s Bubom Korelijem, a? Šta? Ne bi da pričaš s Bubom Korelijem. Ozbiljno. Pa vidiš da sam ja, brate. Džala, odvid malu, taman za tebe, džala. Ošuo srat. A jeste ozbiljno, nemoj me zajebavati. Pa vidiš da jesam. Ma ja šta si? Evo. Šta će Buba ići ovdje, džava? Pa radimo jedan intervju za jedan portal sa YouTube-a, pa se malo zezalo ovako. Haj, zapjevaj me, nešto. Šta još da zapjevam? Pa hajde, šta, evo, hajde ovo zapjevaj, moja najdraža pjesma. Čakaj, ugas. Leti avionom, ali sebi nikad nije platila let i... Zaboravio sam tekst, imam 500 pjesama, ali zaboravio sam tekst. Slušaj, šalim se. Dajem reci ozbiljno, od 1 do 10, koliko ličim? 9. 8, tako. Kako nije 10, brate, viš da si... Pa ne, nije. Bićeš na YouTube, da znaš sam. Lažiješ. Gledaj što se sakri. Džala, dođi vam da vidiš ovog, Džala. Buba Koreli. Će niko da priča s Bubom Korelijom, Vidi ga. Vidim ja tebe. A? Ti si iz Banja Luki. Mila Marković. Imam ja tebe na Facebooku. Ti se zoveš Igor. Da. Šta ima Igore, kako si? Ništa, evo snimam neki video za YouTube. Aha, super. Pratim te tamo ja na... Eto, izaćeš na mom kanalu. Će niko da priča s Bubom Korelijem, nemaš vjerovati. Joj, česti dala, brat, jevo, televizor, radi učanša. A nije džala Bog, te Buba Koreli.
Dobar ti. Buraz, vid. Vidi u što padru. Jebi. Trzaju se ljudi, ba, jarane. Vidi ga, Buba Koreli. Jesse, Bog te jebo. Jesse. Ozdrica! Šta, moji? Evo, Buraz, čekam Džalu da dođe s nekim bijelim da se malo udaramo. Jel, krećete stan? Pa šta ćemo? Pa normalno, okrećete skroz. Vidiš podočnjake, brat. Neka, brat. Neka! Nije niko da priča s Bubom Korelijem. Šta ovo večeras, ba, radiš? Šta ovo? Gdje si Buba Koreli? Šta ovo s ljudima? Niko me ne prepoznaje. Bog te, evo imam 70 miliona pregleda, niko ništa. Jel okej da izađete u video? Jes. Dobro, ali moraš mi ocijeniti od 1 do 10 koliko ličim, brate. Pa, brate moj, sad da te malo veća brada, jedno 8-9. Ne, šta? Čekam te ba u studiju, da hoćeš Džala doći kako više. Ajde ba, jarane, čekam te, trebamo snimat sutra spot. Jesse, brate, čekaj, bud tu. Slušaj, haj ponesnaj malo tandere i mandare, razumiješ? A počeo sam govoriti, razumiješ, zbog Acije Lukasa. Ček sam guri, razumiješ i ovo, ima neke pokrijete. Čekaj, bala da kažem ovo malom da nisam Buba Koreli. Jezbate, šta radiš? Ajoj, jesi istrzao, molim. Od 1 do 10 koliko ličim? 10. Ti si najjači. Jel okej da izađeš na YouTube kanalu? Jel? Ovaj najjači, dobro je. Igac, kuca Igac. Biće sutra oko 10 na večer. Ajde vidimo se ovdje dalje tripovat ljude. Haj ba, Džala, dolazi, ne mogu se čekati. Haj ba, dolazi. Kakav Enkura? Enkura ima Enkura isti tim. Halo, Džala, Jesse. Džala, aj dolazi u studio. Jesse, brate. Ja si tigre. Hajde ba, dolazi, ne mogu te više čekati. Jesi čuo ti za Bubu Korelija, a? Jesam. Ekstra. Aj vidimo se. I šta kažeš? Šta moji? Evo niš Isti si. čekam Džalu da dođe u studio. Jel da? Šta ima ovako, onako? Evo snimam neki video, a ti mi ocijeni od 1 do 10 koliko ličim. 11 rana. 11. A jeva, nijema 1, 10, 11 sam. Ne, šta, znači okej da budeš u videu. Bože, van, samo. Kucaj Igac tamo na YouTube-u pa me nađi, aj vidimo se. Pratim ja tebe, vidimo se, hajde. A, znaš me, a? Neće niko s Bubom Korelijem da priča večeras. Šta kažeš? Jel me ne prepoznaješ, čeće? Koga da? Mene. A ko si ti? Pa Buba Korelij, brate. Da, sereš. Pa ja vidi evo ga šabar. Sereš, ba. A šta ti srao, šta da Džalu zovi? Ajde, zovi Džalu. Džala! Čekaj, još u WC. I stvarno, brate... Aj skin kačke. Šta? Aj skin kačke. Ne mogu, buraz, imam upal mozga. Zato što se Džala posreo smrdi do ovdje, razumiješ? Luda, ne jebi me ba. Ovako li sam dobar. Šta te ba jebe, vidiš da sam ja ba. Nisi ti. Šta ti ba, nije jasno, vidi, pogledaj. Sad si se odual, ali baš pravo, Vrat kačke više si ličio. Snimam neki, brate, video,
Da se predstavljam kao buba na Omeglu, da vidimo kako će proći. Za sad prolazi apsolutno. Vidim se kako je prošlo kod mene. Prošao sam se koriža. Gdje mi reci, Bolan, od 1 do 10, koliko ličim? Izgleda da Od te 1 do 10. Izgleda da te ličim 20. Stavi naočare. Nemam, brate, kad stavim... Kakve naočare, bilo bi uvjerljivije. Kad stavim... A ovako... Kad stavim isti sam, to ću reći totalno isti, totalno. To je problem, stavi naočare i više ćeš ličiti. A ovako odajte oči. Jebi ga. A zato se ovako malo, Ali opet nije to, nije to. A gdje nije, Bolan, teo si da zovem Džalu, ne seri. Ode dalje. Ajde, vidimo se. Igac je kanal, pa zaprati. 329 suba. Brate, Gdje si, brate moj? ja znaš ko je Buba Koreli, a? Znam, brate. Pa dobro večer, šta radiš? Čekaj ba, malo nisi ti, vajda Buba Koreli. Aj, snimamo neku reportažu, brate, pa da vidimo kako će da prođemo na Omeglu. Te vidim s kim jesi ti, ba Buba Koreli. Pa ko će biti drugi, brate? Može slika. Može, ajde slikaj. Ali, nisi ba Buba Koreli, što je malo to. A ko nije ba? Sad ću zvat Džalu. Ajde, Džalu to, ajde. Što li zove ovaj Džalu to, koga je zove Džalu? Džala, ajde dolaz vam. Čekaj, učenjif je, usrao se ko zid, čekaj. Ne smijem ovo pričat, ovo će namidži show, moram biti prijatan. Gdje sam Džalu, ako budeš Buba i Džala, znači... Onda su iz tog momenta onda ovo. Moje brate. Ovaj nije normalan, misli da je Džala, ti si znaš neke druge planete došao rano. Snimam neki video za YouTube, brate, zajebao sam te. Pa ja snimam video. Upravo ti. Pa ja sam upravo u streamu, ti mene zajebao, idi, biži, ba kako se zajebao sam te i na svom i na tvom, znači duplo si najebao. Alo, daj napiši kanal. Igac. Slušaš li mene i Džalu, brata, a? Slušam. Samo što ti nisi Buba Koreli. Nisam, a? Nisi. Možda ti sad dodam na Instagramu pa da vidiš. Ajde. Kako se zoveš? Milanski 105. Pa čakaj malo. Nisam Buba Koreli, a hoćeš da te dodam, a? Ajde. Pa brate. Ajde, pevaj, Buba. Primio si se, brate. Hoćeš da pjevam? Ajde. Leti avionom, ali kad se bi nije platila li. To se ljudi primaju, brate. Uglavnom, to bilo to u ovom klipu. Nadam se da vam se sviđa i da ćete podržati i ovaj serijal šta se dešava. Znači, ljudi neki stvarno misle, neki se malo trznu, ma vidjeli ste sve šta da vam kažem. Tako da, bubnite jedan like i ostavite dole u komentarima da li da nastavim s ovim serijalom. Znači, brate, ubo sam serijal samo tako, a imam drugaricu jednu koja me može još malo došminkati bradu i kad stavim cviđe, ma brate, 100% Buba Koreli. Tako da ostavite još jednom like, subscribe, stisnite zvonce, debujte hejterima, smijte se više u životu, pošaljite Džali i Bubi video i do sljedećeg puta, a to je sutra.